ispod železničkog mosta. Evo tu jedna porodica. Došla, oni neće da govore, ali ono što je lepo, to je da su mi rekli da su jedva čekali da mogu da dođu da se kupaju u Nišavi, da ih je malo strah da slučajno ne krene voda iz ispusnog kanala, ali ubeđen sam da neće. Evo, to je jedna porodica koja je dovela ovde decu i baš je lepo. I svi se plaše, čuli ste. Plašim se ovog ispusnog kanala.